U današnjem video radu analiziram šta znači odluka da se na 30 dana obustavi izvoz municije i naoružanja iz domaćih fabrika odbrambene industrije u inostranstvo i koje je to još naoružanje nabavila Vojska Srbije. Naime, ministar odbrane Miloš Vučević potvrdio je juče da je Vlada Srbije usvojila zaključak na predlog predsednika Srbije Aleksandra Vučića kao vrhovnog komandanta o suspendovanju izvoza naoružanja i vojne opreme u narednih 30 dana iz namenske industrije Srbije. Vučević je rekao da će prioritet u isporuci s fabrika odbrambene industrije imati Vojska Srbije, čime će se, kako kaže, dodatno ojačati kapaciteti države, odnosno Vojska Srbije. Vučević je dodao i to, naravno, razumejući sve okolnosti koje nas okružuju i prateći sve one činjenice koje su relevantne po pitanju procene bezbednosti naše države. Ministar istakao da to ne znači da Srbija ide u rat, niti priziva rat, već da se dobro procenjuju bezbednosni rizici i izazovi. Kako istakao ministar odbrane, pratimo sve ono što se dešava i spram toga se vladamo. Naša je procena u ovom trenutku da komercijalni poslovi ne mogu da imaju prioritet u odnosu na pitanje bezbednosti otadžbine i da je ono što se proizvodi u namenskoj industriji mora pre svega da bude usmereno ka Vojsci Srbije u skladu sa njenim potrebama. Kako je dodao, ne prave se nikakvi megalomanski planovi, samo se dodatno jačaju kapaciteti Vojske Srbije. Vidjet ćemo posle 30 dana kakva će biti situacija, da li će se taj moratorijum na izvoz nastaviti, rekao je Vučević. Vučević je naglasio i da država preko Ministarstva odbrane plaća sve što uzima za Vojsku Srbije, dodajući da to nisu pokloni. Ranije predsednik Srbije Aleksandar Vučić na osnovu zakona o predsedniku Republike i zakona o Vojsci Srbije, a zbog usložnjavanja bezbednosne situacije u državi, doneo odluku da predloži Vladi da se donesu akta radi obustavljanja izvoza naoružanja i vojne opreme u narednih 30 dana. Takođe odluci predsednik Srbije zahteva da se naoružanje i vojna oprema uskladištena, proizvedena ili u fazi proizvodnje u privrednim subjektima na teritoriji Srbije prioritetno stavi na raspolaganje našim oružanim snagama i Ministarstvu odbrane. Po isteku navedenog roka za moratorijum na izvoz naoružanja, predsednik države će zajedno sa Savetom za nacionalnu bezbednost odlučivati da li će biti produžetka. Predsednik Srbije u gostovanju na televiziji Pink izjavio i da je Srbija od Sjedinjenih Američkih Država kupila 116 terenskih vozila Humvee, a da je od tog broja već 66 Humvea već isporučeno kopnenoj Vojsci Srbije, što će značajno povećati mobilnost i borbenu žilavost njenih pripadnika na terenu. Do sada je ovih terenskih vozila u Vojsci Srbije bilo 40, a sa ovom nabavkom njihov broj će iznositi skoro 160 vozila. Sve u svemu, zabrana izvoza srpskog naoružanja u inostranstvo će dodatno ojačati borbenu spremu jedinica Vojske Srbije, jer je novo vatreno oružje i artiljerijsko oruđe koje u prethodnom periodu dovedeno u jedinice Vojske Srbije, izrađeno po NATO standardu kalibar 5.56, zatim kalibar 6.5 Grendel, koji je potpuno nov kalibar u vojnoj primjeni u svetu, artiljerijske granate kalibra 155 mm, takođe po NATO standardu, tako da je njihova proizvodnja neophodna da bi novo oružje i moglo da se koristi u potencijalnom oružanom konfliktu.